Smatra se da je poezija najstarija vrsta književnog izražavanja. Jednako oplemenjuje pisca i čitaoca, budi osjećanja koje ljudsko biće čine čovekom. Povodom Svetskog dana poezije u sali Kulturno-obrazovnog centra u Šidu održano je književno veče. Bila je ovo prilika da se šidski pisci i pesnici ponovo okupe nakon dužeg perioda. Šid ima ne samo dobrih pesnika, već pisaca uopšte. I nije to samo odlika sada ovih generacija koje žive, već smo i među prethodnicima imali istaknute pisce koji su dali doprinos i srpskoj kulturi, a i pogotovo našoj lokalnoj. Ovo književno veče danas je i prilika eto, da u novu godinu nekako uđemo sad, prvi dan proleća, rešeni da više ni ne pričamo ni o koronavirusu, ni o ne znam ja šta svim onim opasnostima koje vrebaju, već da pričamo o nekim lepim stvarima i da ovo bude ovo veče, da bude i najava za neku jednu lepu sezonu književnu, taj deo neke kulture koji ćemo da odradimo ove godine, i mogu da obećam i neke i dobre goste, ali i da ćemo mi sami kvalitetno da napravimo neke večeri. Tako da, evo, ovo je prilika, eto kažem, da smo ove godine eto, prvi put izašli, napravili jedno normalno književno večer, da nismo razmišljali da li je distanca u sedenju, da li ljudi imaju maske, da li su se naprskali onim sredstvima, već su jednostavno ljudi kao i nekad ono normalno vreme. U punom smislu predali se poeziji. Tako je. I to nam je najveća pobjeda. Đorđe Janjatović iz Morovića jedan je od najstarijih članova književne zajednice Šid. Usvet lepe pisane reči uplovio je 70-ih. Do sada je objavio 70 knjiga ličnih i zajedničkih. Trenutno završava svoj 17. roman, a u obraćanju za našu televiziju opisao je šta za njega predstavlja poezija. Za mene je poezija življenje. Praktično to mogu da kažem, jer ona je meni ušla u krvotok, u krv, i ja i sada ne mogu, dođe mi, neću da kažem, to svi zovu inspiraciju, meni dođe, ja ću pre reći nekom lepšom reči, volja da pišem, i to je to, napišem pesmu, ponekad pripovetku. Evo, upravo sad imam i 17. roman spremljen, nadam se da će on biti objavljen. To je to. U sklopu večeri svoje stihove odabrane za ovu priliku govorilo je 11 pesnika, a program su upotpunile učenice koje su se plasirale na pokrajinsko takmičenje u sklopu smotre Pesniče naroda mog. U muzičkom delu učestvovali su učenici Osnovne muzičke škole Filip Višnjić, a domaćini večeri bili su Nataša Kolar i Srđan Malešević, direktor Kulturno-obrazovnog centra i predsjednik književne zajednice Šid.